ovaj sam ovaj mislim da sam radio dobru stvar, to jest bolje bi bilo da ovo ostavim ovaj da ovo ostavim na polju da ne se nešega ta isparenja ovdje, ali ovaj ali ne mogu sad to da uradim jer sam u pidžami, tako da ovaj tako da ništa, ovaj, to je bilo to, vidimo se u nekim najnijih klipova, lajova, vlogova, šta god. Veliki pozdrav i sve najbolje. I znači puka sreća, znači da sam se ja tada probudio. Znači ja nisam probudio, znači ko zna šta je bilo. Znači možda bi požar neki izbio. Znači, verujte mi, znači kako je to smrdelo, znači to je smrdelo ne baš na plastiku, ali kao ugrijana. Kako bih vam rekao taj smrad, kao kad sušite nešto na teba peći pa se ono mnogo zagreje. Znači to je toliko smrdelo da ovaj da ja prosto nisam mogao da dišem. Ovaj, izvinjavam se što ovako snimam, tako da ovo gledalo, tako da to bi bilo to, vidimo se nekim najnim klipova, live-ova, vlogova, šta god, neki pozdrav i sve najbolje i čuvajte svoje stvari i pazite šta sa njima radite.